potrovao više naše dece, učestvovao u više ubistava nego 50 onih koje smo hapsili i osuđivali na ne znam koliko godina, samo što to niko ne sme da kaže. Vi to kažete na televiziji. Da, kažem na televiziji. Sit sam i tužilaštva i sit sam sudova i sit sam svih mogućih. Ne, ali nemojte da budete sit, zato što vi sada, kako da vam kažem, vi nas sada plašite. Plašim vas, jeli? Zato što pričate o nekom čoveku. Zato što ne smem da pričam istinu, ne smem da kažem istinu, a zato što... Dobro, ali onda sistem u kojem mi živimo sada, predsjedniče, ne valja. Pa stvarno? Pa stvarno. Pa to vam govorim još od 2008. i 2009. Pa predsjednik, kako da promenim sudiju? Da kažem da promenim sudiju ili tužioca ili policajca, reći ćete mi da diram profesionalca. Pa što se pravite naivni? Pa to će vam ta Dragana Boljević pa čisto. Pa koliko vam je puta dolazi onaj Miodrag Majić da mi soli pet? Onaj koji je pustio Gnjilansku grupu na slobodu, a mnogo pametan. A pametan samo da nabada tamo na čačkalicu, na kanape u američkoj ambasadi i engleskoj ambasadi, ništa drugo ne zna da radi u životu. Ovde, vi se sada žalite ovde... Ne žalim se. Ne, pa... Ja se uopšte ne žalim. Ja napadam. Ja se ne žalim. Od mene nećete da čujete da kukam i plačem, vi kukate i plačete što ne možda dišete. A ja ne kukam i ne plačem, ja napadam. Koji su to delovi policije? Ja nikada ne plačem i nikada ne kukam. Na koga mislite? Na mnoge ljude. To desilo kod nas. I sad... Pa kako, to mi treba vas da pitamo. A vi mene pitate. A vi vas, pa ne si... Pa kako vi to mene da pitate kad u svakoj drugoj emisiji kažete što se predsjednik meša u to u što ne sme da se meša. A sad mi kažete da treba mene da pitate. Pa ako ćete mene da pitate, evo sad vam govorim. I zato to treba sve da promenimo. I treba da nađemo način kako da promenimo. Pa ne mogu da promenim zato što ne da Evropska unija. Zato što ne da niko vas. Zato što ćete svi da kažete da se ti time mešaš u nezavisno sudstvo i u samostalno tužilaštvo. Da se mešaš u sve. A ja vas pitam, je li ovo istina ili nije? Je li ovo bre neki pošteni čovjek ili ovaj čovjek ubija našu decu? Šta se bre pravite sve naivni? A na slobodi. E pa dobro. Vučić je jedna budala i lažov. To su sve divni i pošteni ljudi, a vi ljudi slušajte naše tužioce, naše sudije i delove naše policije. Nemam ništa protiv.